Može Zmaj da mi odgovori pa da pika posle nešto drugo? Može, naravno. Zmaj uvek sve pominje samo po dobrom. Izvoli, Zmaj. Oćeš konjuždrino kadar preko mene, konjuždrino ja, kako sam tor, sklono pasa, ne uzbijam, ja stvarno konju tebe ne spominjem, evo svjedoka ovde tamo. Pominjao si ga, konjuždrino. Sve liče, sve liče, Saša Grom. Saša, pozdravlja te, puno te pozdravlja. Ko ti je ta riba, Saša? Da mu kajem, konjuždrino. Konjuždrino! Karenzi prc Zmaju. Ko je ta riba pored tebe? Zmaj sve pominje, naravno, samo po dobrom. Ali lijepa ti je ta cura, da ti kažem, ja bi je bolje od tebe opremio 100%. Zmaju. Saša, da čujemo sledeće pitanje. Zašto si uzeo duksericu? Nisam uzeo duksericu, odgovaram Jelena, da li me sluša tamo taj Saša Grom, dajte na njega kader. Ja sam se istuširao, Nenad Gastos je meni donio tu duksericu, evo ti kaže, od mene duksericu. Znači, Nenad je kriv. Ja nisam znao ni čija ni šta je, evo Nenada je otakvo, da mi je on svojom rukom dao i kaže, evo ti moja duksericu. Kaže, Nenad, laž. Nisi mi dao. Pa jesi mi dao. Smije se, dao mi je Nenad. Je li ona roze plava? Je li onaj polo? To sam mu ja dao da buci. Dao mi je Nenad tako da ja uopšte to sad čujem. Ali jes, kasnije je rekao Nenad, da sam ja to malo nosao. E to ti je duksarica od Saše Groma, a ja nisam znao negdje on to šta je htio da s tim uradi. Ja ne znam, a on mi je dao, to je tako. I nikako drugčije. A što se tiče Maldiva, ne možeš ti biti pobjednik, na Maldivima sam pobjednik ja. A što ti kažeš ovo i ono da si ti tamo, ti si onda trebao dokazati pa biti godinu dana ako i ja, no međutim ispao si kako si ispao, Saša. Sam si rekao kad smo se najgore kačili, da je Pa čekaj, sad ti imamo preko da ste prijatelji, sad se svađate. Ne, bili smo prijatelji. Bili smo prijatelji, kao i s njom, kad sam nekad prijatelj dok hoću. Pa čekaj, ne si prijatelj do pre 5 minuta. Ali hoću da kažem, Jelena gore u studiju, molim te, Jelena. To je Zmaj. Ja sam rekao, to mi je Saši Grom. Moreš se sa mnom kačiti dok ja hoću. Kad neću, ja prestanem. Kad hoću, ja odmah počnem. Kao i sa Vesnom, što sam se 150 puta pomirio i 150 puta posadio. Kad mi se čefne, sa njom se svađa. Kad mi se čefne, sa njom se miri. I od mene zavisi. Ja sam to rekao. Nije... Idi na svoje mesto. Zmaju. Ajde, idi na svoje mesto. Tako da. Šta došao nama da se dešava? Sam dao konkretno odgovor Saši Gromu na ovo sve. Ove ćurke.